Zdravo svima, danas ću da vam snimam jedan specijalan video. Verovali ili ne, danas ćemo pravimo kokinu tortu, pošto nije sutra rođendan, mi jako kasnimo. Pravimo njenu tortu, nije sutra rođendan, u principu ona svake godine ima neku tortu, ali pošto ove godine ne možemo da naručimo, morat ćemo da pravimo. Recept smo dobili tako što mama nema pojma kako se pravi ova torta, ali je odlučila proizvodno nešto da smo. Od sastojka koju koliko voli. Od sastojka koju koliko voli, već se sad jedno činio, promeša i stavio rernu, bravo. Tako da, sad ću da vam pokažem koji su to sastojci i iskreno vam kažem, ništa ne sumnjam da će ova torta ispasti lepše nego tipa što bi moja ispala, pošto radi o kokonju, vola najviše u ovoj kući. I sad ćemo stvarno da se pozabavimo s tom torticom, a ona će biti srećna šta god da je unutra jer ona može bukvalno sve da pojede. Evo za početak imamo ovde, šta imamo ovo? Kukuruzno brašno, kukuruzno voda, brašno jajca. I dva jaja su tu. Koje koliko bože ovo? Kukuruzno brašno, voda i dva jaja, eto to. A možda vam u opisu videa napišem recept. To će da bude za koru, da. Ako ovo je uspe, za koru. Ovo je naš recept. Dobro, ako ne uspe, onda... I ovdje kuvamo pileće mese. Evo ga kukuruzno brašno, to je ovo Stari Mlinar brand. Stari Mlinar žitko. Jo bože. I ovdje kuvam, to je za koru, znači ja tamo kuvam meso. A ovo zašto je? Ovo bit će u ovom obliku. To je kalup, tu ćemo da stavimo, ćemo tortu u obliku srca. Ja nikad nisam imala tortu u obliku srca. Pa ti nikad nisi ni bila Koko tako voljena. Ja nikad nisam bila tako popularna i tolika zvijezda kao Koko u ostalom. Ovaj, dobro, ništa. I šta ćemo još tu staviti? Piletinu. To je za koru, a pomešat ćemo piletinu, pirinač i šargarepu. I mislimo toga da napravimo u stvari smes. Meni neko da kaže da im pravi tortu sa piletinom, ja bih se ubila u najmanju ruku. Ali ja nisam Koko koja voli da jede piletinu u svemu i ova... Dobro, ajde, jaja idu u svaku tortu, to nije sad nešto kao čudno. Ali piletina ne ide, tako da ovo je prečno što stavljamo piletinu. Ali dobro, to je kokina tortica. Nadam se barem da će da ispadne baš onako lepo za slikanje, da mogu da slikam. Inače, slikala sam i sad sa njenim balončićima koji su stigli za njen treći rođendan. Ima ono balon u obliku broja 3. Eno u rerni. U rerni je tortica. Kora za tortu, Saro. Dobro, kora za tortu, meni dođe na isto. E ljudi, evo, korica je gotova. Evo je u ovom kalupu. Tu se peče pile. I ne znam kako to mama planirala, kako će, sa čim ćemo to da smiksamo ili gde ćemo stavimo. Ali znam samo da je korica gotova, sad smo izvadili iz ove rerne, tako da, eto, baš lepo izgleda, meni kao neko sunce, pogledajte, slatko je jako. Znači, vidite moje papučice, bukvalno su medene, ja ih obožavam, nosim ih svaki dan i volim ih što su roze, jako su mekane, jako su udobne. Sve u svemu, da, to je to i čekam mamu sad da dođe da mi kaže kako i šta. Napravila sam i kafu dok čekam i to u moju čuvenu sa čije mlekom, zato što ne pijem sa običnim, ne pijem obično mleko. Nešto mi ne prija, to sam vam rekla, možda na storijima, možda ne, ali da, piću kafu dok čekam mamu da dođe. Meni ovo više dođe kao neka pita nego kao torte, jer nekako ne mogu da zamislim da pravimo tortu, a da u to ne streljamo keks, čokoladu, da ne stavljamo margarin, da ne stavljamo mleko, nego stavljamo ovo stvari, slane stvari. Tako da dalje sam kao pod utiskom da uopšte nije torta, ali dobro, to je tortica za našu kuću. Evo ljudi, presekli smo kore na pola, kao što vidite, i onda će između da bude tortica. Mnogo slatko ovo, inače, to je toliko lepo miriše, dođe mi da ja ovo zagrizem. Dobro, to jeste se... Bukvalno jako lepo miriše, pa da, ovo bukvalno nije pseća hrana. Ali ja bi ovo zagrizla, iskreno ti kažem. Inače, znate, samo na ovom tanjeru će da bude tortica, malo tako, nastavljamo na ovaj tanjer, mnogo je lepo, ovo sam ja izabrala, mnogo mi se sviđa. Da, ovaj plastični, vidite, laganje, nije neki teški, a meni se jako sviđa ovaj tanjerić, tako da, joj, tortica! E pa, samo da vam kažem da smo sad ubacili šargarepu u vodu, a kad ona bude malo smekšala, bacit ćemo i pirinač, tako da znate da se još uvijek to kuva. I da ćemo posle to sve da smješamo, smutimo. Evo ga pirinač, koliko se to dugo kuva? Samo sad pirinač dok se skuva, to vidiš po tome kad je mekan. Zar nije tipa nekih 10 minuta bar ili nešto? Ja to ne merim, to vidiš. Evo samo da vidite, mama sam da sluči da kažem. Dakle, sve se ono bilo skuvalo i mi smo sad stavili u šerpu, sad ćemo da smutimo. U šerpi se kuvalo. U toj šerpi se kuvalo, da. Nećemo smutimo, nego da smiksamo. Izblendiramo. Da dobro smiješamo. Ljudi, nosimo kokici da proba svoju torticu.
fil ovaj, samo da ne mogu da fokusiram, uopšte neće se fokusiram, nema veze. I da čekam da probam fil pa da vidimo da li mi se sviđa, koji se ne sviđa šta da radim, poješće neko drugi. Koki? Prstom, čekaj. Ljudi, znam da nikad niste videli u životu žuti fil za tortu. Kako i to slani. Kako nisu žuti fil, imamo i mi sada za tortu, pa ti si danas jela lajnu tortu za mi. Dobre, tačno, ovaj slani, ajde molim vas, ne kvarite koncept videa. Ti si ne lupala ovom videu za medalju. O, koliko je fuzonu, mogu li ja to probati ili nekako ovo degustacija? Pa si upali svetlo? Ma jovru, mislim da više nije toliko vruće. Pa si upali svetlo? Pa ne. Ali nije više meni toliko vruće. Daj, bre. Mislim da možete pojesti. Iskreno. Nije uopšte toliko vruće. Da li vam se sviđa? I da treba nešto da menjamo, molim vas, da kažem šefu u kuhinji. Da li dovoljno slano, ljuto, slatko, gorko, da li treba bilo šta da se probam, vi samo recite. A, sviđa i se, definitivno. E pa mi smo razmišljali kako da ovaj fil zapravo legne na ovu koru, tako da smo odlučili da stavimo to u ovaj kalup i iskreno razmišljali smo da li da to stavimo u frižider da se ohladi pa da tako izvadimo ili da stavimo u rjerinu da se zapeče pa da tako poprimi oblik, ali na kraju ćemo staviti u rjerinu da se zapeče, tako najbolje. Ljudi, mi smo odustali, ovo što nećemo staviti na kraju rjerinu, nego ćemo direktno da namažemo. Da, probat ćemo stvari da li može ovako. Pa ćemo onda da ovaj... Što mislićemo? Pa ne znam. Ovo cijela torta je jedan veliki eksperiment. Ljudi, daćemo vam recept ovaj, kako se zove, ako ovo sve uspe. A realno ovo ne mora vredno? Realno ne mora. Odlično. Jao, Sara, pogledaj šta si uradila. Sad ću pokažem kako. Ja jesi to kad si umočila ruku. Ne, samo sam bila pipnula. Pa tako je, upala je ruka. Ne, nisam rukala, ja sam samo bila pipnula. Sram te bilo. Sad je neravnomerno. Sram te bilo da prekriče se filom. Ali nije bilo, trebalo to s druge strane. Ne, Sara. Ne. Bi upila. Ovo je počeo kao na listu zemlji čuda, oni čudni kolačići što ih jede, pa onda menja oblik. Nekad porasta, nekad se smanji. Sad ide drugi red fila, ono dođe kod obo štora. Pa ima treća kora? Ne, ima treća. Pa kako onda ide drugi red fila? Pa se mora... pa ćemo dozgo kao šlag, da stavimo, ali ona neće imati šlag. Šta je šlag? Pavloka. Pavloka? Nikad nisi čula za pavlaku? Nisam čula, ali to dođe kao šlag na točnik. Dođe kao šlag, u kojim slučaju. Znam ja mislim, srce tačno. Treći red. Ne, to je drugi red fila, nije treći. Ja ne znam da brojim baš. Pa ti ćeš iskoristiti, na kraju ipak sav fil. A sad ću fil da iskoristim, ne. Aha. Odakle je taj kalup? To je skupila specijalno za koku. Niki, da. Specijalno jedino moje srce ovde. On se ostalo ološi po kući. Ološi. I ljudi, kad budete videli kokinu sliku za rođendan. Smijat ćete se. Evo, sad je ovo cijelo srce, pogledajte. Ona je sve oblepila filom. Sve. Ja sam bre... žena umetnik, bit ću vajar kad porastem. Vajar ili tortar? Evo ga šlag, daj pokaži. Evo ga šlag, moja kravica. Jao, šlag a la karantin. Nije a la karantin, nego kučići ne smiju šlag, debilu. Sro, ti glupali si. Da, brate. Ona ne sme da jede šlag. Ja volim pavlaku, sve u slučaju, lepo to ravnomerno mora da bude. Bići se, što se kaže, imamo šlag na torti. Vrh. Sad obrišemo višak ubrusom. Čekaj. Maj sosić. Stavit ćemo jaje kao ukras, to je dogovor. Da. I vidiš što još imamo, ljudi, nekada se ne holjuštiš. I evo ga, polijte torticu. Mi imamo čak i ove bubomarice za torticu. Aj reći opet. Tri bubomarice su zašto? Zato što je... Nemam pojma. Koliki, 3 godine? A da, 3 godine. Pa neko da sam bubamare. Pa nisu svećice nego za bubamare. Nisu rezervi, praze. A inače jaja su dosta, zato što koliko najviše na svijetu voli jaja, bukvalno. Ona će poludeti. Kad bude probala ovu tortu, obeznanit će se. Gde si, koliki? Evo, dali smo joj ostatak od jajca da pojede što je ostalo. Ona će mnogo da se raduje, vi ne znate koliko ona voli jaja, bukvalno. Žene, dođe da vidiš ovo. I ljudi, evo je tortica u frižideru, tako da znate da je gotova. Oj, ti je moj jajce. Jel ovo kokina totica? Ti je to? 3 godinice, puni, vidi, imam toticu. I totica! Nije ovo lepe slike, ja mislim. Totica! Jel totica to? Čemo da dubamo svi svećice za koku, ajde pevamo pesnicu koki. Kad neće ovo da pusketa u njegovu svećicu? Neće, ajde, čekaj, ajde, neki živa i zdrava koki. Hoće koki da proba toticu?
Probaj tortu, ajde, kako je ovo tvoje? Mama, vidi! Čisto ovo. Vidi kako mi je lepo. Sad će mi može prestiti. Kako mi je lepo. Sad ćemo da dođi ovdje, dođi ovdje. Čekaj, vidi koki. Da ne bude na prostorici. Vidi, dođi koki. Evo ti je torta najbolja. Stavi dobro. Kako dobra torta, čovječ. Pogledaj, jer nije ovo hladno mnogo. Ne. Dođi koki. Ajde da ručiš. Eto, totica. Psi u principu ne jedu ništa toplo, zato što ne znam kod da ih kuva, oni ne kuvaju. Imam toticu, zove, mnogo mi se sviđa totica. Kokica je već pojela jedan delić tortice. Inače, ako niste znali, Koki je, da, danas je baš Uskrs, tako da Kokici je rođendan baš na Uskrs. Tako da imam još jedno pasulj za sebe, samo ja da pojedem, da poreckam. Kako ti se sviđa totica? Je lepa totica? Jeste. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Kokica je dala drugarima iz komšiluka po parče torte, podijelila je sa društvom, tako da znate da je Kokica zaista dobra drugarica, da mislila na sve. Niko nije ostao bez tortice, lepo je proslavila rođendan u stilu. Ja ću vam ovdje završiti ovaj video, ukoliko želite recept za tortu, stavit ću vam stvarno opis videa recept. Mama ga zna na pamet jer je ona izmislila ovaj recept, nije ga negdje prepisala. Pokušali smo, mi smo htjeli napravimo neku tortu s interneta, ali su bili neki savjetnici koji koliko ne može da jede, tako da zato nismo to na kraju napravili. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, pišite mi da li želite još sličnih videa na ovu temu i sa Koko. A ja vas puno ljubim i volim, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!